Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin Branko Petrović. Kakva korist od onoga kome smeta da se obratite samo biranim rečima? Poštovani gledalci, dobrodošli na naše novo druženje, tačnije 216. U ovoj emisiji govorimo o vinu, književnosti, domaćoj radinosti, slatkoj kući. Usna jedino zato i postoje da s nekim podeliš nešto svoje. Ovo su naše današnje priče. Kod slatke Taše. Priče kroz različite iskustva. Požarevačko vinogorje. Mašinski vez peškira i platna. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tatu, airbrush, solarium, lampe, najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko iscrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusana, relax masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. Saying I love you is not the words I want to hear from you. Vi gledate u Ritmu Pazove, slušajte Beat Band, gledajte u Ritmu Pazove. Poštovani gledalci, dobrodošli na naše novo druženje. Evo vidite, u kadru je nešto lepo slatko, moja i vaša gošća Željka Savić i ići ćemo malo do slatke Taše. Dobro mi došli. Bolje vas našla. Hvala pre svega što ste odvojili vreme i došli, znam da imate puno posla. Ovo je sve vaših ruku delo. Sve. I vaše ćerke Tatjane. Sve nas dve. Imamo još jednog pomoćnika, zaboravila sam da vam kažem, to je moja mama. Bosiljka koja nam tako pomaže. Koja nam pomogla da donesete sve. Jeste, i pomogla da donesemo i kad treba tu je mama da pomogne. Dobro Željka, evo da mi kažete šta sve pravite. Ovdje idemo. Evo da krenemo pre svega od torti. Pa je ovako, tortica. Za početak tortica bela. Ona vam je od čokolade sa fondant masom, royal icing, punjena je sa čokolada Jaffa filom. Ovo je tortica koja je jako interesantna, pošto ima na sebi puno slatkiša, znači može se i torta jesti i slatkiši. Ona vam je isto čokoladna, sva je čokolada sa dodatkom višnjem. Znači možemo da je punimo sa svim. Ovo su mafini. Mafini su sa čokoladom, isto desert u slatkišima koje hoćete. Možete da je punite te mafine sa raznim voćem. Stvar ukusa. Stvar ukusa. Možete da dodajete voće. Najbolje su kad su jagode, kad je sezona. Ovo je nešto za decu. Ovako interesantno. Meda i Maša. Imamo Mickey Mouse-a, Hello Kitty. Imamo šminke za tineđerke. Imamo ko želi u Eiffelov toren da ode. Ovo je punjenje sa buttercreamom. To je malo drugačija verzija, da probate i tu. Imamo popse koji su u ovom položaju. Znači imamo i one ovako stajaće. Onda imamo medenjake, domaće medenjake sa starom domaćom recepturom. Jedino royal icing je to što mi radimo, crtamo, kako već da nazovem. Znači te sve oblike radimo od toga. Sve radimo po narudžbi. Najmanja porudžbenica je od 6 komada. Možete nas naći na našoj profil stranici Facebooku Slatke Taše i na Instagramu. Slatki sto, to je nešto što vi forsirate i to je nešto novo na našem tržištu. To je budućnost poslastičarstva. Jest. Mi se nadamo da će to biti budućnost. Imali smo već par slatkih stolova koje smo radili. Temu bira, znači slavljenik, zavisi da li je rođendan ili šta već. Znači, dekoracije koliko god možemo i koliko je njihov budžet,
možemo da odradimo dekoraciju i kolačiće po njihovoj želji. Torte isto može biti jedna, dve, može bez torte, znate, ne mora biti sa tortom. Sve radimo pojedinačno, uopšte nije. Sve se radi porodično, yes. Tadina vam pomaže i majka i sve ručno. Sve ručno, znači treba puno ljubavi, puno rada, puno šerpi, poslije toga ostane da se opere i da se odradi, ali kada ovako napravimo nešto, onda smo zadovoljni. Kad su svi oko nas i uglavnom vam kažu da su zadovoljni, ko je probao, ko je... Želju se različit, je li uspjeti uvek da izađete u susret, dogovarate se pa oko želja i oko cene? Oko svega može da se dogovori, tu smo za saradnju i nije bilo... Nekoliko dana unapred da se poruči? Mora. Najmanje 5 dana unapred, ne može se, dozovu nas ljudi i kažu, ali imate gotove mafine? Nemamo, mi nemamo gotove mafine, ali radimo na tome da budemo jednog dana posla sličnica, pa budemo imali gotove mafine, pa vi dođete i kažete, molim vas, 602 komada, 4... I to je nešto što planirate? Pa to bi... Možda. Pa torta je jako interesantna. Ovdje vidimo i čokolade, vidimo i orasnice. Pretpostavljam da su to orasnice u oru za... To je Ferrero. Šta je to? Ferrero Rocher, to je lešnik. Unutra je punjeno sa lešnikom. Ovo su kao neke jaja. Znači ovo vam je ovaj... Sve to možemo da jedemo? Sve možete, sve je jestivo. Ovo je roller, sve vam je jestivo. Znači ima ovaj... Kako se zove... Kuglice, čokoladne, da ima Oreo koji je sad jako tražen. Kada su ideje u pitanju, kako vam dolaze ideje, ako neko kaže napravite kako, po vašoj želji, šta vi radite? E, onda tražimo nešto što nismo do sada radili. Znači, to nam je jako bitno da se ne ponavljamo par puta. Recimo, Elza je interesantna kao tema za dečije rođendane. Znate, Elza, ledena kraljica, međutim, nje ima puno vrstah. I onda mi biramo onu koju nismo radili, pa se dogovaramo sa klijentom da li on želi tu ili možda želi onu prethodnu, da se ne kopiramo i da zašto ne bi bili originalni i da ima svako svoju tortu ili ne znam svoj mafin ili tako nešto. Jednostavno želimo da to malo bude drugačije. Malo je ljudi zaziru od toga koji nisu probali pa misle šta je to, kako je to. Onda im kažemo da to ne ide u frižider, onda se oni iznenade kako ne ide u frižider, vidite to sve stoji, ništa se ne topi, ovdje je toplo. Sve tu tako treba. Znate, na zapadu da ljudi stave tu jednu tortu, taj slatki sto u centralni dio svog slavlja i celo večer vam je to tu. A nekad je kraj slavlja, onda dolazi kod nas torta i gotovo je. Torta, idemo kući. Ne, on ima je to tu. Znači, uzmete ovaj pops i hodate s njim slobodno, deca se igraju. E to zavisi od sastava? To... Pa jeste, treba da bude da je to čvrsto, da je to, znate, postojano, a ne da to mrvi se, da se lepi. Da... Tako da, stvarno treba i kvalitet, i dekorativno da ga ispratite i sve treba da bude na svom mjestu da bi i čulo mirisa i ukusa uživalo. 063-74-16-012 ili tako telefon za poručbine. Mogu da vas potražim na Instagramu, na Facebooku. I obično se sve dogovarate, ali je bitno da vam se jave i par dana. Jeste jako bitno da bi mi mogli da pripremimo sve što oni žele. Kažem vam, nemamo nikad gotovo, znači sve moramo, možemo, jedino za 3 sata možemo šta? Da vam ispečemo i napravimo fil. To je to. I stavimo možda ove čokoladice i bombonice, to je to. A ovu dekoraciju ne možemo. Ona ipak zahteva neko vrijeme sušenja, rada. Dobro, ovdje ste u Staroj Pazovi, jeste imali poručbene i van? Jesmo, radimo i za Beograd i svašta nešto. Imali smo u Novom Sadu, u Inđi, okolo ova mesta. Mislim, znaju nas ljudi, nađu nas i zajedničke interese nađemo i to je to. Dovoljno je da ukucaju. Da, samo javljaju se. Ima tamo inbox i javljaju se. Hvala što ste bili moje gošća. Hvala vam što ste nas zvali. Lepo ćemo se poslužiti. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Želim vam puno uspeha. Budite vredni, kreativni. Hoćemo i da se vidimo do godine. Pa možda u nekom drugom ambijentu ili nečem drugom. Da nam budete gosti, vi. Hvala lepo. Molim. Gledajte emisiju Ritmu Pazove. Ko to radi mene stvara ovakvu lepotu?
kako jedan dan i jedan događaj mogu da pokrenu život u neočekivanom pravcu. Uspeh po svaku cenu plaća se zlatnim vrednostima. Ti misliš da je pesma vazduh. Radmila Satelić, poštovani gledoci moje, vaša gošća, dobro mi došli. Hvala puno na pozivu, bolje vas našli. Ovo što smo čuli? To je deo iz zbirke priča Staklene stepenice. Ja sam autor ove zbirke priča, koja je ove godine učestvovala na nagradnom konkursu Ninova nagrada. 10 priča, glavni likovi prolaze kroz različite iskušenja. Ovo je prva zbirka. Ovo je prva zbirka priča. Ja sam pre toga pisala i roman i drame i tako poeziju, dve zbirke pesama. A ovo je prva zbirka priča koja je nekako vrlo koncizna, 10 priča, svaka ima različitu temu. Kroz različite priče isti likovi prolaze i obogaćuju se novim likovima priče. Međutim, ima mnogo zagonetnih situacija, vrlo lepih događanja, izuzetno lepih likova. Sve ove likove za sobom vodi jedna prelepa dama koja se zove Lara i za kojom ide njen suprug, ali istovremeno ide za njom i njena stara ljubav koja je ne pušta nikako na miru. Nova poetika je Nova stala poetika iza vas. Jeste, stala iz ove zbirke priča i vrlo lepo sarađujemo. Zašto 10, ne 12, 15, 8, nego baš 10? Tako, taj broj mi je jako lep. Znači, to je prosto jedan ciklus, jedan krug i nešto što je tako meni bilo vrlo važno da baš bude 10 priča, kao 10 kao ocena. Kad smo kod ocena, profesor ste jezika i književnosti u srednjoj školi Mileva Marić-Anštajn. Deca vas podržavaju, kolege vas podržavaju, pa su vam napravili jedno lepo iznenađenje. Jeste, podržavaju me, divno sarađujem sa kolegama, sa učenicima i prezadovoljna sam, u službi mi je veoma lepo. Oni su meni priredili i promociju knjige na inicijativu dve predivne koleginice. Ceo kolektiv je to podržao, došli su, bilo je veoma lepo i prijatno. Kakve su to staklene cipelice? Stepenice. Nisu cipelice, stepenice, njima se hoda, ali Boga mi može da se hoda stakleni. I cipelicama po stepenicama. Po stepenicama, vrlo je lepo, stepenice su prozirne, divne, estetične, krhke, lomljive, neobične, zavodljive i njima se ide kroz život, one i negde u kuvis, međutim, postoje opreznosti u životima likova. Pisali ste komedije, drame? Jeste, pisala sam komediju koja je emitovana na radio Novom Sadu, a mogu da vam kažem da u ovoj zbirci priča ima dosta komičnih elemenata, tako da je ona, pored te svoje energičnosti i, da kažem, urbanosti koju posjeduje, veoma komična i mislim da je bila jako lepa serija. Jedan reditelj video preporučio je da se snimi nešto u vezi sa Staklenim stepenicama. Da li film, da li da bude to serija jedna, producenti treba da se jave. Pišete nešto novo? Pišem i nešto novo, ja uvek nešto imam novo u mislima. Sada nešto drugačije od ovog. U ovoj zbirci priča postoji dosta apsurdnih situacija kada se iz očekivanog događa nešto neočekivano i u tome jeste ta neka igra vrlo lepa i vrlo moderna, nešto što može da se ponudi i svetu. Vaše kolege inače praktikuju da to nekad bude roman, pa priče, pa proza. Da. Hoće to biti kod vas? Ili opet primate roman? Ili pa roman će biti. Roman neće biti priče, mada znate kako kada podelite roman na celine, na glave, zapravo to je sve priča za sebe. Svaka glava i svako poglavlje je jedna priča za sebe. Ovde u ovoj zbirci priča, svaka priča ima svoj naslov, ali one su se povezane, uvezane u drugim su situacijama likovi. I romaneskne strukture je zbirka priča. Knjiga je bila u konkurenciji za Ninovu nagradu Pečat vremena. Jeste, bila je u konkurenciji. To je bilo vrlo lepo da se pojavim u jakoj konkurenciji. Presrećna sam zbog toga i na neki način sebe osjećam i dobitnikom jednog dana. Ko zna, bit će tako. Kako pišete? Kako stvarate? To su izuzetni momenti za mene prelepi. Tada se osjećam savršeno između svih svojih obaveza, profesorskih, porodičnih. Ja imam suprug i dva sina i prelepo s njima sarađujem, ali momenti ovog stvaralaštva su za mene posebno vredni i lepi i to su neka nadahnuća specijalna i svi moji me podržavaju, jer svi smo mi kreativci u porodici na neki način. Svako od nas može da se pronađe po kojoj priči? Može, to je sigurno da može. Svako da vidi i svakodnevnicu našu današnju, pratim aktuelna dešavanja kada recimo kupujemo stvari koje nam nisu uopšte potrebne i tako nagomilamo u kući hiljade stvari, a nismo svesni šta sebi u stvari činimo i sami sebi isterujemo iz stana zbog toga što smo nabavili previše nekih dekora ili nepotrepština u stvari. Je
Ili ima neka priča da vam je posebno draga ili su sva deca draga? Da, sva deca su draga, sve su priče vrlo lepe. Recimo Zlatni krug, priča koja počinje prelepa kada se dama bori za svoj venčani prsten da ga vrati. To je izuzetno vredna i lepa priča i ona vraća svoj prsten na ruku. I knjiga je neobična, onako, tamo u ruku lepo stavlja. Struktura je, da, i forma knjige je krasna, elegantna. Jeste li da bude taj format ili pa, su vam to predlagali? Dogovor sa urednikom koji je vrlo lepo to sagledao i on je predložio da bude ovaj format. Takođe, naslovnu stranu sugerisao i mislim da je lepa i naslovna strana da čitava upravo to što glavna junakinja želi, da se penje staklenim stepenicama tamo negde u visine, da ode negde daleko, daleko, ali nije sigurna šta će tamo da doživi, njena lepota je tamo odvodi i sada u avionu, poslednja priča se zove avion, dešava se razrešenje situacije. Da li će ona otići sa svojim, sa čovjekom koga je nekada volila, koji je vodi negde daleko tamo prema Hollywoodu, ili će ostati sa suprugom koji je negde skriven u avionu, vidjet ćemo u turbulenciji aviona. Da možemo da kupimo knjigu? Knjiga može da se kupi u Novoj poetici koja je izdavač u Vulkanu i Laguni. Hoće biti na sajmu nova knjiga, ili planirate? Ove godine vidjet ćemo kako će se stvari odvijati i ništa neću. Neću da preuranim sa obećanjima. Trudim se, da će Bog. Recenzija, da pomenemo i nju. Da, recenzija. Imam više recenzija, prelepe su recenzije. Moram da kažem da su, da je Ljiljana Šarac napisala izuzetno vrednu i lepu recenziju. Pozdravljamo je. Ja je pozdravljam od srca, divna je Mirjana Strajnić. Hvala što ste bili moja gošća. Hvala vama. Hvala puno. A da ja malo prođem ovim stepenicama. Svakako. Sve najbolje. Hvala, ja vama želim najbolje sve. Ja sam Drina Pešić, balerina u Narodnom pozorištu u Beogradu i obavezno gledajte emisiju U ritmu pazova. Ovinu, poštovani gledalci, u narednim minutima i to Vinarija. Virtus, Aleksandar Lukić, brand manager Vinarije. Dobro mi došli. Dobro, da mene bolje vas naši. Evo ovdje ćemo malo i o vinima i o Vinariji. Evo, upoznajte nas sa ovom veoma zanimljivom vinariju. Pa dobro, možemo reći da smo mi u stvari jedna mlada vinarija, da pripadamo tom u stvari talasu sad novih vinarija koji dolaze. Osnovani smo 2010. godine, vinograde smo posadili 2011. i 2012. godine i tu negde zapravo počinje ta neka naša vinska priča. Ovo je samo deo onoga što se proizvodite vina? Pa ne, zapravo ne. Ajde da kažemo da jeste deo trenutno, pošto u planu imamo izbacivanje još nekih etiketa, ali ajde da kažemo da nam je ovo u stvari bazna linija od 6 etiketa, 6 osnovnih etiketa i 2 premium etikete. U toj, ajde da kažemo, osnovnoj liniji nalaze se 3, kako se zove, bela vina, jedan roze, 2 crvena vina i u premiju liniji imamo zapravo 2 kupaže koje su napravljene od, kako se zove, od sorti koje zapravo imamo u ovim flašama i koje također se nalaze u našim vinogradima. Mlavski rejon ili tako? Mlavski rejon. Požarevačka vinarija? Tako je, ne, tako je, Požarevačko. Mlavski rejon, Požarevačko vinogorje. Nalazimo se u mestu Viteževu, opština Žabari. To je jedan divni proplanak koji se nalazi između Svilajnca i Požarevca. Proizvodnja 100.000 boca? Pa, otprilike? Da, otprilike. Za sada su nam to kapaciteti. Raspolažemo sa nekih 27,5 hektara zemlje. Od toga je trenutno 15 hektara pod zasadima. Pored ovih sorti, nama su sve etikete sortne, što znači da u stvari pored ovih sorti koje imate na etiketama, to je Sauvignon Blanc, Pinot Grigio, Gewurz Traminer, od belih, Prokupac, Marcellan od crvenih, odnosno od crnog grožđa. Imamo još Pinot Noir od crnog grožđa, kao i Cabernet Sauvignon. S tim što nam je u planu sada, odnosno sad krajem godine očekujemo izlazak, odnosno punjenje Pinot Noir. Šta vaša vina izdvaja od drugih vina? Pa ono što svakako moramo napomenuti jeste da se sva vina prave isključivo od našeg grožđa, što je jako značajna stvar i ono što u stvari krajnji kupci i vole da čuju od nas. Krenuli smo, izašli smo na tržište, ajde mogu da kažem, 1. januara 2015. godine i od tada smo stvarno napravili veliki pomak. Danas smo prisutni u preko 120 lokala u Beogradu. Krenuli smo, onako, slobodno mogu da kažem, ofanzivno i u Novom Sadu nas ima sigurno u 15 lokala, Niš, Zlatibor, Kragujevac.
ali naravno da to nije dovoljno, tako da smo se ove godine i takmičili, odnosno poslali smo naša vina i na neka internacionalna takmičenja, tako da smo ove godine i ovaj kvalitet kojim se trudimo u stvari da dominiramo i svoju poziciju zauzimamo, potvrdili i na nekim internacionalnim takmičenjima. Možemo i da posetimo vinariju? Kako da ne, ovom prilikom bih vas pozvao, svakako morate doći da vidite to na licu mesta kako se izgleda. I da boravimo u vinariji, tako reći taj vinski turizam. Kako da ne, kako da ne. Pa znate kako, kod nas to ide malo, ajde kažemo, svojim redom. Kad smo postavili proizvodnju na svoje mesto, kad je sve to upeglano kako treba da bude, onda smo se naravno pozabavili tim reprezentativnim delom. Tako da u ovom trenutku mogu da kažem da je vinarija izgrađena do pola. Odnosno, ajde kažem, taj ceo kapacitet će biti izgrađen do u naredne 3 godine, ali za sada imamo izgrađen jedan lep degustacioni deo gde smo već počeli da primamo goste, čak je moguće ostvariti i neko noćenje i, ajde mogu da kažem, primamo goste i ture ove, koje mogu da nas posede u bilo kom delu godine. Gledalci mogu da posete baš u Facebook stranicu. Facebook stranicu, tako je, Instagram stranicu i naravno sve što vas zanima možete vidjeti na našem sajtu koji je jako detaljno ovaj, uređen, www.vinarijavirtus.rs. Šta da probamo, što nismo probali, ne, sve da probamo. Ne znam šta bih vam rekao, znate kako kažu, o kvalitetu vina ne treba mnogo suditi, tu se zapravo radi o tome šta se kome dopada, tako da ovdje zaista imamo širok sortiment, od Sauvignon Blana preko Pinot Grigio, Gewurztraminera, Traminera, Prokupca na koji smo posebno, kako se zove, ponosni. Sada smo baš na takmičenju u Beču, zapravo za ovu celu paletu vina koju vidite ovdje dobili ove medalje. Ponosni smo na zlatnu medalju za kredo crveni, kredo beli, meni možda čak i najdraže vino Sauvignon Blanc. Jako važno srebro za Prokupac, iz prostog razloga što je Prokupac naša, kako se zove, autohtona sorta, nedovoljno istražena, nepoznata, naročito u Evropi, ok, sada ovdje trasira neki svoj put, tako da nam ta srebrna medalja užasno puno znači. Planira se izvoz za Rusiju? Svakako da, pregovaramo sa Rusijom, ugovorene su već neke količine, ali sad se borimo sa administracijom ruskom koja je neverovatno jednom rečju, ali to je prosto proces koji mora da se traži. Da li se vaša vina piju još negde sem planirane Rusije? Pa za sad smo u Rusiji, imali smo nekih blagih pokušaja, imali smo u stvari neki manji izvoz ka Danskoj i ka, kao se zove, Holandiji, ali kako bih vam rekao, mi smo na tržištu godinu i po dana, idemo lagano, to će sve doći na svoje mjesto. Kako je to vama ova godina bila? Pa 2016. je, pa grožđe je fantastično, to je mislim najbolja reč. Moram da naglasim da je ovo sve što vidite ovdje je mahom iz 2014. godine koja je za srpske vinare bila užasna, užasno teška. Eto, mi smo čak iz te godine uspjeli da izvučemo stvarno kvalitetna vina. 2015. smo sad slaširali, znači pošto polako izlazimo sa zalihama i završavamo 2014. godinu. 2015. i 2016. je daleko, daleko bolje od te 2014. godine. Hvala što ste bili moji gost. Pozdravite sve u vinariji. Hoću, hvala i vama. Da najbolje sve ovo što smo mi i rekli i uvere se, ali da probaju. Tako je, ovako bih izabrao, možete da probate kredo crveni, sigurno sam da će vam se dopasti. Hvala lepo, sve najbolje. Takođe. Ja sam Lava i ovim putem vam poručujem da pratite Znak za sreću i ljubav u životu svakoga dana. Poštovani gledalci, u narednim minutima o vezenim peškirima Iris, Nemanja Vojkić Šimanovac, sam moj vaš gost, dobro mi došli. Bolje vas našao. Kako si, Nemanja? Odlično, hvala. Radi se, vredni ste. Radi se. Sve želje ispunjavate. Ispunjavamo sve želje. I muzičke i ove druge. Naravno, uvek. Evo, recite nam nešto o firmi Iris. Pre svega bih napomenem da tačno danas slavimo godišnjicu, danas godinu dana kako poslujemo. Čestitamo. Hvala vam i posebno mi je drago što to mogu da podelim sa vama ovdje u emisiji. Radimo, vezemo, ispunjavamo želje, najčešće su to neki pokloni za rođendane, za slave, za krštenja, za koje kakve godišnjice, a naravno ima i onih poklona gdje se izrađuju po posebnim željama, gdje su to neke interne želje između ljudi koji poklanjaju i koji primaju poklon. Dobro, to su uglavnom imena, ali tako, ali može i naravno, to logo su imena, firme. Može logo firme, može logo... Može najgledanija emisija, naravno, sve može. Može logo firme, logo folklornih udruženja, udruženja žena.
To je mašinski vez, jeste, peškira, mašinski, platna, ali i ostalih materijala. Znači, mi možemo da donesemo materijal ili da kažemo hoćemo taj i taj materijal? Naravno, možete, samo je bitno da on nije sašiven. Kako da kažem? Da je bez išta, da je prazno, da je beo. Tako je, da. Da je, pa ne mora beo, može bilo koja boja, samo da nije, samo da je iskrojen. I ja kasnije radim vez, kasnije se posle šije u oblik jastučnice, u oblik... koji želimo. Tako je, naravno. Znači, to ne moraju samo da budu peškiri, to može i... Može, bilo koje platno. Bilo koje platno. Tekstil, u suštini sve na čemu može da se radi vez, to je gde igla mašinska može da proći. Jesu to naše mašine, jesu to neke strane to mašine? Je nemačka, to je nemačka mašina, iz uvoza je stigla, tako da to je kod nas problem što tih mašina nema ili ima, ali mnogo starih. Znači, posebno je posle kasnije naći, teško naći delove za popravku, a uvoz je uvoz. Za sva slavlja, godišnjice, je, logo da, firme, udruženja, klubovi. Iris je simbol svetlosti, nade, dostojanstva, hrabrosti, slave. Jeste, a i jedan lep cvet. Tako da spojili smo, što se kaže, lepo i korisno. Kakve su za želje kupaca? Pa znate šta, ima svakakih želja. Meni je, mogu da kažem, jedna najinteresantnija onako želja koja mi je bila, to je bio vez srećnog krštenja jedne baki koja je punila 70 godina. Unuk je hteo da obrade baku i uspeo. A mi smo pomogli. Ime ste napisali baka, pretpostavljam, ili srećno kumstvo? Srećno krštenje baki, baš konkretno je tako izgledalo, s tim što sam ja znao da ta baka puni 70 godina. Lepo, pozdravljamo baku. Nemanja, znači, samo su želje u pitanju, sve ostalo. Znate šta, mi... Ovo je stvar dogovora. Tako je, mi nemamo, ne ponavljamo se. Znači, jedino što može da se ponovi, to je neko ime. A u suštini nemamo na lageru nekih peškira, da kažem sad, da to ide u neku prodaju u nekim serijama. Znači, to je želja kupaca koji nam se javi preko Facebook profila, napišu šta žele, kako žele, posle u dogovoru sa njima ispravljamo, dodajemo, oduzimamo, jer postoji problem, ima jedan RAM i u taj RAM što može da stane od slova ili neka aplikacija, to je sve što može da se izveze. Koje su to dimenzije? To su dimenzije 30 puta 18 cm. Znači, sve što je do 30 cm može. Sad, opet, postoji tu problem i gustine slova, debljina, raširenost, jer, pazite, mnogo je lakše raditi na platnu nego na peškiru. Peškir je čupav. Kad bi bilo mnogo teksta na peškiru, ne bi se to videlo. A na platno je platno, ono je ravno. Sve što se uradi na platnu u dimenzijama od 30 puta 18 je vidljivo. Je se planira možda da ta dimenzija bude veća, to sve zavisi od mašine? Planira se, vidjet ćemo kako ćemo poslovati, do sada je lepo išlo, ali za tako nešto je potrebna jedna veća mašina. I mnogo skuplje. I mnogo više novca. U subotu i nedelju ste na sajmu ili tako u Novoj Pazovi? Jeste, to je u stvari manifestacija Gastor Srem u okviru sajma turizma, to jest u organizaciji, turističke organizacije Stara Pazova i sajma privrede. Prvi put ovako nešto? Prvi put ovako nešto i mogu vam reći da se baš radujem, jer mislim da će biti velika posvećenost i ako ništa drugo, ljudi će vidjeti za nas i znati da postoje. Dobro, predložim da posjetite još neke sajmove, zašto ne treba da se čuje za vas. Naravno, naravno. Facebook je dobar i sve je to jeste, ok, ali treba jeste, da se pojavite i uživo. Naravno, ostvarujemo kontakte sa takvim ljudima i imamo u vidu i dalju neku saradnju sa ljudima koji su organizacijama poput Gastor Srema i... Jel crtaju, jel objašnjavaju kako šta kada dođu? Da, ali to najteže ide preko Facebooka. To je nešto što ja ljudima ne mogu da objasnim ovako preko poruke. I najbolje je doći lično i videti na pravom... Tek smo, Šimanovci, ili tako? Šimanovci jeste ulica Prhovačka broj 7 i mogu nas posjetiti u Ugrinovcima, našoj poslovnici u ulici Kosančić Ivana 2. Dobro, ćemo 063 taj telefon. 063-88-05-480, mogu da se jave u bilo koje doba dana, noći, na Facebooku isto tako, s tim što odgovaramo kad vidimo poruku. Dobro, Nemanja, hvala lepo što ste bili moji gosti. Hvala i vama. Pozdravljaju. Hvala i vama. Ja za sva slavlje, lepe svečanosti, ukoliko želimo da imamo ovako nešto. Hvala, naravno. Ja sam vama isto donio da peškir krasi vaš studij. Da budemo u ritmu. Tako je. Hvala lepo, sve najbolje. Hvala vama.
Gledate Ritam grada, EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko istrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusena, relax masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. Tamo gde prestaje moć reči, počinje muzika. Hvala što ste ovoga puta bili sa nama u sljedećoj emisiji koja je 20.